Dobar dan, znamo da nestrpljivo očekujete da čujete šta se dešava na estradi. Počinje najnoviji Granjuz. Pa dobro, meni za sad normalno nije Eurovizija neki cilj. U svakom slučaju je dobro, fenomenalna reklama. Trebalo bi sledeće godine, nadam, možda ove, ali mislim da nećemo. Mislim da ćemo sačekati ipak sledeću godinu. Zaista, evo, imam 43 godine i trudim se da to sve izgleda tako kako izgleda. Rada Manojlović nedavno imala probleme sa koprivama, a sada sa komarcima koji su je izujedali u toku nastupa. Hej, momci u plavom, imam lošu vest, pozitivna bit ću ja na alkotest. Rada Manojlović jednom prilikom je izjavila da u svom telefonu ima obnažene fotografije, ali su je u odgovoru ovoga puta prekidali komarci. Malo ga preteraše, nije to baš sad skroz. Mi jao! Istina, komara smo vede. Potvrdila je da ima takve fotografije, ali su one nastale samo iz potrebe da proveri da li je sve na svom mestu. Ništa nisam rekla, ako sam da imam te neke provokativne fotografije u smislu gde ja sam u sebe odmeravam. Ja mislim da je to sasvim okej. Pošari mi seksi selfie, pa da lakše zaspi. Pošto ima mnogo dama sa naše estrade koje imaju slične fotografije, koja je od njih najbolja? Pa ima ih na našoj estradi mnogo, ali s obzirom da mene nikad nijedna nije pohvalila, neću sad ni ja više. Stalno ih nabrajam i uvek, a ja nigde me nema, znaš, i onda neka. Ti spavaj mirno, jer znaš da ću te isto voleti sutra. U brojnim fan grupama predlažu Radu za sledećeg predstavnika Srbije na Euroviziji, a ona kaže da ne bi odstupala od svog stila ni po koju cenu. Pa dobro, meni za sad normalno nije Eurovizija neki cilj. U svakom slučaju je dobro, fenomenalna reklama. Pa ne može pop pesma. Ne može pop pesma. Za početak. Rada mora bude Rada. Mislim, onda nije to poenta. Ima puno izvođača koji mnogo bolje pevaju pop muziku od mene. Nije mnogo komentarisala novinske natpise o krizi i otkazivanju parking mesta. Očigledno je veći problem zadaju druge krvopije. Baš sam razmišljala dva dana šta da komentarišem, da sam shvatila da nije vredno komentara, a jedino što me onako, što mi je zasmetalo je ona bledunjava slika gde stvarno delujem kao zadnja, ona slepica jadna. Znači, upravo je brega, majke mi, on je pre 100 godina provalio kako sve ovo funkcioniše i treba da se piše, neka pišu ako im je to zanimljivo, samo neka stave sledeći put, barem ja mislim da imam lepih slika. I posle ponoći, meni nema pomoći. Dotakli smo se i teme medijske ilegale, koju su pevačice u poslednje vreme postale sklone. Zato što zavisi od mog psihičkog stanja, odnosno od želje da se guram, da budem tu, da odgovaram na neka pitanja. Ja onoliko koliko nisam spremna da podnesem, toliko me nema. Kad mogu, kad sam spremna za... Gotovo je, ja sam znači izujedala. Kad sam spremna za pitanja, za odgovore, za tako neke igrice sa medijima, onda se pojavim. U svakom slučaju, pesma treba govora za mene. Ja više radim na tom delu, onako, iza kamera. Sanjala sam kako svadbu spremam. Pitanje o eventualnoj veridbi opet je prekinuo komarac. Počeli su svadbe, zakazali smo, gotovo, ja sam izujedana, znači, bože, pred nastupima se češim celo večer, gde mene Srbi, znaš, on, ej! A možda je razlog što je Rada slatka, odnosno ima slatku krv, a ona kaže da do sad nije imala problem sa komarcima. E, pa možda ima i toga, ali iskreno, stvarno neće na mene, ne znam što. Kako bi Rada stigla na nastup, ostavili smo ostala pitanja za neki drugi put, jer ni nama baš nije bilo prijatno pored tolikih komaraca, osim što nas je zanimalo kojoj najviše pije krv, a da nisu komarci. Novinari. E, šta tražiš da mi dobiješ? Ne mogu da zapitkuješ. Znači, to je jedina stvar u kojoj se stresiram. I kad se probudim ovde, kad me preseče, to može samo da bude od novinskih nekih naslova. Vanja Mijatović nam je otkrila da svadbe neće biti ove godine, već da su je pomerili za sledeću. Verenik Vanja Mijatović se odlično uklopio u estradnu priču i čest je gost na svim proslavama njenih kolega.
On nema veze sa estradom, niti se on petlja u to, ne voli ni da se snima i to, ali ovaj, sa njima se super uklopio, jer i on sam po sebi i veseljak, i dobar je čovek, i normalan, i fin, i kulturan. On njih poštuje, oni njega i to tako super ide. Veselimo se uglavnom, baš onako lepo su se uklopili svi. Koja mu se njena koleginica najviše dopada? Gotivi i celo moje društvo, sve koje je upoznao do sada, upoznaće ovaj, Bože zdravlja i sve ovaj, do svadbe. Tako da sa svima je okej, stvarno i svi su mi ga nahvalili, to mi je bitno. Da li je ubeđen da je ona najbolja pevačica s obzirom da je baš nju izabrao? Pa ne upoređujem je ni sa kim, ali mimo toga me uvek hvali da sam mu i najlepša, naravno, jer ko će mu biti najlepši nego ja njemu i on meni, naravno. Ali ne upoređujem nikad. Oženi me i shvatit ću te ozbiljno. Nedavno je proslavila godišnicu veritbe. A šta je sa planovima za svadbu? Da li su je opet pomerili? Pa još uvek ništa. Trebalo bi sledeće godine, možda ove, ali mislim da nećemo. Mislim da ćemo sačekati ipak sledeću godinu, da se sve ovo sad stiša. Iskreno, ja da čekam da počnemo da radimo, da se vratimo u normalu, pa ćemo onda svadbu. Pošto dolazi iz Kraljeva, da li će se ispoštovati svi tradicionalni običaji ili je rešila da sve uradi drugačije? Teško pitanje. Iskreno ne znam i moje mišljenje se menja iz dana u dan. Ko zna šta će biti dok ne dođe svadba? Iskreno ne znam. Mislim, neki delovi svakako, neki delovi verovatno ne. Ali nemoj me pitati sad koji delovi. Nisam to ja rekla. Ja sam rekla, možda, mislim to je bila šala naravno, pošto obožavam crno, pa ovaj... Opet imam razloga da živim. Već sada je otkrila ko će pevati na njenoj svadbi. Na mojoj svadbi volela bih da imam jedan grčki bend. Volela bih, znam da on mnogo voli, a i ja naravno, Anu Bekutu, tako da sad sam iznenađenje. Ko te nije Dok ne dođe na red njena svadba, Vanja se vratila nastupima i već ima dosta zakazanih veselja. Znam da ljudi zovu dosta i da se to zakazuje. Sad nadam se da će popustiti skroz pa da će to sve biti normalno, ali važno da se nešto dešava i da je krenulo i da smo mi malo psihički živnuli. Bliži se i finale Zvezda Granda, takmičenje u kome je Vanja započela svoju karijeru, pa nas je zanimalo da li bi ponovo učestvovala i potpisala ugovor. Ja sam ostala, još uvek sam u Grand produkciji, u toj sam firmi našoj. Ja sam prezadovoljna, to ide sve glatko. Sam lagana. To ide sve stvarno glatko, mi smo uigrana ekipa, to je stvarno jedna profesionalno jako firma, ne može da se kaže drugačije zaista. Tako da sam ja tu i super mi je. Moje samo da pevam. Iva Štrljić dobila je još jednu nagradu zahvaljujući ulozi Dijane Erski. Kako je krenulo, Iva Štrljić će do sledeće godine da osvoji sve moguće nagrade. I Oskara, ali za Dijanu Erski. Pa eto, da, nekako je baš lepo krenulo. Ovo je četvrta nagrada u ovih godinu dana i ja sam došla, kao što vidiš, baš svečano obučena, zato što mislim da je stvarno divno kada neko odluči da ti da nagradu da ga ovako ispoštuješ. A u ostalom, kako se drugačije oblače glumice kada primaju Oscara nego ovako? Ali njoj sređivanje nikada nije predstavljalo problem. Pa ja volim što je to tako, zato što mene raduje to kad se sredim i kada negde krenem i nekako nije mi to mučno, to mi zaista izaziva razonodu pre svega. I dok je čitava ekipa serije Igra sudbine tokom prethodnih mesec dana objavljivala fotografije sa odmora, samo je Iva sedela u Beogradu. Imali smo tu pauzu u snimanju, sada nastavljamo da snimamo. Svi su negde bili, samo ja nigde nisam bila, ostala sam u Beogradu sve vreme, imala sam neke dogovore za nešto sledeće što bi trebalo da radim posle serije. I eto, tako da sam bila tokom cijelog ovog perioda tu, nisam se sunčala, ali možda ako sam malo tamnija, to je možda onako inicirano Kaldrma fitnessom, pa ja to u letu uhvatim neko sunce. Beograde, Beograde. Pošto je patentirala Kaldrma Fitness, ima li neke koristi u finansijskom smislu od toga ili planira da napravi ture kroz Beograd kao vodič?
centar grada. To je u stvari sjajna ideja. Žiko, pa to je na jedan određeni način sad i tvoja ideja. Tako da morat ćemo zajedno. Iva je primjer kako se i u 40. može živjeti punim plućima, a ponosno je na to što je svoj izgled zadržala bez estetskih intervencija. Pa jesam, ali mislim da je prvenstveno važno kada govorimo o svemu tome paziti kako se hraniš i ne dati sebi baš oduška svaki put kada bi to želeo. Ja sam normalan čovjek i ja volim da jedem ono najnezdravije, zato što nekako se u tome najviše uživa, jer tako to su neki pohovani sirevi, to je nešto malo masnije, dosta slatkiša. Svako voli da uživa u hrani, ali se jak nije karakter, pa onda sebi to ne dozvoljavam i dosta se bavim fizičkom aktivnosti, idem i u aktivnošću, idem i na neke aparate za telo i zaista, evo, imam 43 godine i trudim se da to sve izgleda tako kako izgleda i mogu zaista sa radošću da se skinem u kupaći kostim i da nemam nikakav problem sa tim i ne samo u kupaći kostim, nego moj posao je takav da uvek može da se dogodi da neko od vas zahteva i neke scene koje su bez odeće, zato što glumac interpretira život, to je prirodno u našoj profesiji, a onda glumica mora da bude sigurna u sebe, mora da bude sigurna u lepotu svog tela, da ne bi imala lični problem u trenutku kada dođe takva scena. Svedoci smo da je sve više glumica poseglo za hirurzima, a neke glumice kažu da sa novim borama imaju i manje posla. Ma nemam ja nikakav problem s tim, zaista. Mislim, nemam ništa protiv toga da neko ko ima mogućnosti da uradi nešto estetski na sebi i ko misli da bi ga to radovalo, da bi ga činilo zadovoljnijim, da bi se lepše osjećao, to i uradi. Zaista. Mislim da je dobar estetski hirurg pre svega umetnik i treba, samo treba biti mudar i otići kod nekog ko je zaista proveren. To su ozbiljne operacije, to su ozbiljni zahvati, ne radi se tek tako, ne daje se svoje telo tek tako bilo kome. I tu treba biti obazriv, a vrhunskih stručnjaka ima kod nas posebno. I eto, opet kažem, mislim da samo postojanje estetske hirurgije jeste nešto što je pre svega dobro došlo u ovom svetu i dobro došlo tome da se mnogi ljudi bolje osjećaju. Hvala i doviđence. Doviđence. Grandiozni minuti su istekli. Vidimo se sutra. Doviđenja.